Vjerujem da će ići i prekršajne i krivične prijave ako za to bude bilo uslova, a naravno to govori i u prilog činjenici da će taj objekat morati biti uklonjen. Kad možemo samo možda okvirno očekivati? Ne bih ja sada o tome. Znate, znači to isto pitanje kada ćemo ukloniti svih, koliko smo sada evidentirali, 40.000 nelegalnih objekata.